58. put dolazimo u vaše domove. Dobroveče svim gledalcima Radio Televizije Srbije, dobroveče svim gledalcima Radio Televizije Crne Gore koji prate ovaj program također i dobroveče gledalcima Televizije Novi Sad na 41. kanalu kada je subota, dakle sutra uveče u 22 časa kada se promenada reprizira. Dobroveče također i svim gledalcima satelitskog programa Radio Televizije Srbije. I krećemo dakle u još jednu emisiju koja traje 120 minuta, a trudit ćemo se da ovo veče, u ovaj petak, bude onako dobre volje, da budemo dobro raspoloženi i da ne mislite o nekim stvarima koje vas ponekad pomalo opterećuju. Večerašnja naša priča bit će, u stvari prvi put ćemo imati dve gošće. U stvari drugi put. Imali smo svojevremeno gospođu Cvejić i gospođu Tomas, a večeras su ovdje s nama gospođa Olga Dejanović i gospođa Nada Jovičić. Dobrodošli u Promenadu. Gospođa Olga Dejanović, po zanimanju, odmah da kažemo... Po zanimanju sam kozmetičar momentalno. Hobi mi je kozmetika. Hobi Inače kozmetika. sam ekonomista, sam po struci, po opredeljenju kozmetičar. Kada ste prvi put počeli da žalite što ste ekonomist? Što niste kozmetičar? Pa nisam nikad žalila, sam 40 godina radila kozmetiku. A koliko ste radili ekonomiju? 30 ekonomiju, 30 godina. Otišli ste u penziju kao ekonomista? Kao ekonomista iz Narodne banke Jugoslavije, 30 godina sam radila u Narodnoj banci Jugoslavije. Niste se u Narodnoj banci Jugoslavije bavili kozmetikom? Nisam. Kozmetika je moj hobi. Kozmetika je moj hobi i ja se kozmetikom bavila kao svojim hobijem. Cijeli život. 40 godina. Kad ste počeli prvi put? Kad ste se recimo... 58. 58. sam počela. Da se to kaže, napravili ili učinili prvi tretman? Pa to, 58. Već 58. Znate, da li se to sećate svog... Ne mogu da kažem svog slučaja, pošto lekari imaju svoj slučaj. Da li se sećate svog prvog rada? Dakle, šta ste to uradili prvi put? Sećam se, u Zagrebu sam živjela. Znate, u Zagrebu sam živjela i to je bilo ovako sve u nekakvoj eksperimentalnoj fazi, znate. Nije to tako da sam imala jedan kompletan tretman. A i tamo ste bili službenik Narodne banke Jugoslavije? I tamo sam radila. To sam bila Narodna banka Jugoslavije svuda. Dakle, večeras ćemo pričati o tome kako da lepša polovina sveta izgleda još lepšom, je li tako? Da, to nam je stil. 6. mart je dan pred 8. mart, a 8. mart fantastično koriste muškarci da bi lepšem delu sveta poželili sve najlepše i što je moguće više pojeli i popili. Je li tako? To obično iskoriste muškarci na pravi način. Gospođa Nada Jovičić dolazi nam iz agencije Fortuna. Tako. Vi se bavite... Ja sam psiholog u Fortuni. Kod vas dođu dame, gospoda? Ljudi koji su usamljeni, bračno slobodni, a ne žele da ostane tako, znači žele da promene nešto u svom životu, da sretnu odgovarajuću osobu ili da se druže, da upoznaju nove ljude, druženja, prijateljstva radi. U bukvalnom smislu reči, ne u ovom novokomponovanom smislu. Znači mi smo tradicionalna bračna agencija. Koliko godina trajete? 16. godinu, sad ćemo još malo 16. rođendan. Još malo pa ćete biti punoletni? Skoro. Imate li već dece punoletne u agenciji, iz agencije? Pa nema punoletne, ali ih ima pri kraju nekog osmogodišnjeg školovanja. Osmogodišnje školovanje. Gospođo Jovičić, da li ste se vi udavali preko agencije ili preko provodadžika? Pa nisam ni jedno ni drugo. Ja sam se udala, odnosno počela sam da se zabavljam sa mojim mužem sadašnjim za vreme studiranja. To je neko normalno vreme kada se ljudi sreću, upoznaju, jer se stalno kreću u društvu svojih vršnjaka i to je jedan vrlo širok krug ljudi. Da sam možda sada neudata, verovatno bi potražila pomoć agencije. Šta mislite o periodu, a to je bilo verovatno, da li vi pamtite provodadžike? Kako ne. Vi se niste udavali preko provodadžike? Nisam. Kako ste se vi? Vi ste se isto udali, upoznali ste supruga, ja sam mog supruga uzela, on je bio direktor jedne firme, posle rata bio pukovnik, ja sam došla po planskoj raspodeli kadrova kod njega i ja počela plačem. On kaže, ne plači. On počne da vas teši i na kraju se završi. I on je bio moj direktor i udala sam za njega. Dobro. Dakle, poštovani gledalci, večeras je naša priča. Biće priča
vidite, vrlo zanimljiva i kozmetika i lepota, brak, ljubav, usamljenost. Mislim da ćemo imati zanimljivu priču večeras. Na raspolaganju vam, kao i inače, stoje telefoni 22 955 25 193 i 27 872 i pozivni broj za Novi Sad. Izvolite, možete našim gošćama postaviti pitanja. Inače, u publici se nalaze naši, tako reći, stalni posetioci iz Rusinskog kulturno-prosvetnog društva. Dobrodošli u promenadu. Za vas imamo neke poklone, a pretežno vidim da je i ženski svet u većem broju. Da li ima više ženskog sveta kod vas koji žele poznanstva, društvo ili brak? Za konkretnu pomoć pri izboru partnera podjednak je broj muškaraca i žena. Tu jedino postoji mala disproporcija po godištima. Recimo, u mlađoj nekoj generaciji do 35 godina više je muškaraca nego devojaka. Kasnije se taj broj izjednačava. A na druženjima ima nešto više žena. Međutim, i to nije pravilo. Dešava se da bude na druženjima i više muškaraca. I moram ovako sa žalošću da kažem da je to ipak onda tužnija priča. Jer su žene hrabrije i same da ustanu i da zaigraju i same sebe da zabave. A muškarci, kad ih je većina, onda ih treba vući za rukav da ustanu. Imamo mi ovde jednog gospodina koji će se baviti večeras nama malo u jednom drugom smislu. On večeras radi u kuhinji. To je moj kolega iz televizije, urednik u Radio-televiziji Srbije u dečijem programu, gospodin Velimir Dejanović. Veco, šta se večeras priprema u promenadinoj kuhinji? Evo, imamo za vas jedno iznenađenje. Posle malo pršuta na početku, a pre kolača od marcipana u sredini, znači kao glavno jelo, bit će to jedna pašticada. Pašticada je juneći but koji se sprema inače nekoliko dana da bi bio mekan. Ja sam probao ovog puta ga spremim malo neobično, ovako vakumirajući s ovim Ekovak proizvodima i da vidim da li će biti mekan nakon nekoliko sati stajanja u vakumskom ovom lončiću ovdje. Može se, ovakav lončić bi trebalo da se proizvodi izuzetno velik, da oni muškarci koji su nešto tvrdi za brak i ostalo onako, stavimo ih tu i oni posle nekoliko sati omekšaju, mogu da se žene odmah bez problema, je li tako? Probajte ovaj but pa ćemo da kažemo stavimo. Evo, to je početak naše večerašnje priče, poštovani gledalci. Na početku, kao i po starom dobrom običaju, tu je i muzika ansamblu Veseli Vojvođani. Pratit će našeg prvog gosta večeras, gospodin Nikola Brakus. Pesma je U ranu zoru, a gost orkestra je Slavko Mitrović-Cale. Izvolite.
Gospodine Brakus, izvolite. Kako je slučaj neverovatan. Znate, ima Crnjanski jednu rečenicu. Slučaj je najveći komedijant na svetu. Vi ste moj prvi sagovornik muški večeras u emisiji, ne računajući gospodina Dejanovića, koji je ovako deo ekipe večeras. Prezivate se Brakus. U osnovi vašeg prezimena reč je brak. A pričamo večeras o braku. To je neverovatno. Ja sam vrlo za brak. Imao sam dva. Imam dva. Čekajte, nije mi jasno kako imate dva. Jedan sam imao, pa još jedan sad imam. Imali ste takozvani popravni. Ja sam popravni, da, bio sam da popravni, baš tako. I opstojavate u ovom drugom. Zahvaljujući moje supruzi. Šta je ona sve istrpela? Pesma. Pevate, a njoj više nije ni do pesme. Imate u stvari uvek izgovor neki, imam baš večeras da pevam, moram da idem, tako? Koliko godina pevate? I ovi. Ne morate da odgovorite. Da, kako da ne, ovo ću da preračunam. Recimo, pre 36 godina sam peo u dvorani Doma sindikata. To bi bio neki početak, ali nije. To je u Beogradu bilo. A pre toga bilo još nekih par godina, jedno 40 godina. Imate li ploče? Nemam, nažalost. Šta ste radili? Pa eto, ženio sam se. Šta, pa zbog tog nemate ploče ili šta? Pa ja sam diplomirani mašinski inženjer. Radio sam, studirao sam. A pevanje vam je ovako bilo, može se reći, neka vrsta hobija? Pa, znate, čovjek mora da živi, a da bi živio mora da se hrani. Ja imam dve stvari hrane. Jedna je fizička, da bi održao kondiciju, a druga je duhovna. Kod vas je sve dve žene, dve hrane, dva posla, sve dva. Pa upravo tako. Nije mi pevanje posao, ali evo, to mi je zadovoljstvo stvari. Volite isključivo ovu vrstu muzike ili ste se bavili još nekom drugom vrstom muzike, nekim drugim pevanjem? Ne, samo narodno je starogradska i tako. Uglavnom je to čerdalinke. Iz ove perspektive, kada biste trebali da birate sve iz početka, da li biste prvo odabrali pevanje pa onda da budete inženjer ili obrnuto? Pa teško je pitanje. Tehničar se obično ziheraši. To sve se stavi na računicu, pa šta je sigurno. Da nisu ziheraši, sve bi se kuće rušile. Verovatno. Ono što kažu, mili mi je vrabac u ruci. Nego pesma na grani. Nego ona na grani. Kad smo kod vrapca, mi ne delimo u ovoj emisiji vrapce uopšte, moram da vam kažem. Imamo ovde šoljice. Pogledajte kako su lepe šoljice. Neću da vam sugerišem, ostavljam vama da odaberete jednu od ovih šoljica. Ovo je poklon našeg sponzora, MS Trade, koji ovakve šoljice prodaje u kompletu, a može i na komad. To je Bohemija. Vi ste čuli za Bohemiju? To je čuveno. Čula i sve, apsolutno divno. Znači, ovo je pravi porculan. Pogledajte kako to lepo, da ne razbijem slučajno, kako to lepo izgleda. Dakle, predlažem vam, gospodine Bahus, izvolite, odaberite jednu od ovih šoljica da imate za uspomenu na boravak u ovoj emisiji. Hvala vam lepo, ja ću vam prvo uzeti. Ponesite supruzi. Ta je baš lepo. I dozvolite mi da... Uzeli ste najlepšu. Najlepšu. Suprugu sam najlepšu izabrao. Normalno. Dozvolite mi da čestitam 8. mart. Unapred. Hvala lijepo. Unapred, mi smo počeli već sa slavlje. U firmama to slavlje već traje. Tipično muški. Uglavnom, mi to znamo. Dobro, hvala vam mnogo, da ćemo vas jednom čuti. Kažite mi, šta je vas opredelilo da se bavite baš poslom u Fortuni? Pa slučaj. Opet slučaj? Pa normalno, psihologiju sam završila, radila sam u marketingu, u borbi. Eto, preko veze sam se zaposlila u Fortuni. Moj kolega, psiholog sa fakulteta, poznavao je damu koja je osnovala Fortunu, trebao je psiholog i eto mene tako tu. I odete vi i... Ostanem tu. Ostanete tu. 11 godina i malo jače. Sličite verovatno zanimljive ljude, zanimljive žene. Šta je to što se njima desilo, pa eto jednostavno ne mogu sami da reše tu svoju usamljenost ili da sami odluče ili da priđu nekom. Da li je Fortuna agencija koja će im pomoći i olakšati?
Kako da ne? Taj prvi korak. Zato i postojimo, odnosno mi smo tu da im omogućimo da upoznaju druge ljude koje nikad u životu ne bi sreli, a koji su isto tako sami usamljeni i žele nekog da upoznaju. A to šta ih opredeljuje, odnosno šta su razlozi njihove samoće koje dovodi do usamljenosti, prvo, recimo, osobine ličnosti. Znači, ima jedan broj ljudi koji su teško stupaju u komunikacije. Znači, povučeni su i teško upoznaju nove ljude. Međutim, taj broj ljudi je, mada se očekuje da je jako veliki, mali kod nas u agenciji. Ima najveći broj je onih ljudi koji su, eto, sticajem nekih životnih okolnosti ostali ili postali sami. Znači, ostali, ne znam, zato što su promenili mesto boravka, zato što su se zabili u posao i ceo dan rade da bi došli kući i odmorili se. Upadaju u samoću i samoća jednostavno postaje deo njih. Kuća je neki azil njihov mir i to postaje na kraju i deo njihove ličnosti. Oni postaju sve manje spremni da izađu iz tog azila i sve manje spremni za nove komunikacije. Razlog, naravno, ima jako puno razvoda brakova. Kod nas u Jugoslaviji svaki treći brak se razvodi, što je stravična cifra. Zatim, mnogi ljudi ostaju sami smrću bračnog partnera. Pa, ne znam, otuđenost je velika. Vi znate, u velikom gradu, u velikim zgradama ljudi najčešće ni prvog komšiju ne poznaju. Puno ima tih razloga. Odlaze u inostranstvo, pa, ne znam, grade karijeru, pa onda dođu u neke godine kad se zapitaju a šta ja imam iza sebe. I recimo, interesantni su ti ljudi iz inostranstva koji se nama javljaju. To su uglavnom ljudi 50. godina koji su stekli sve na ekonomskom planu, a koji imaju praznu kuću. I sad odjednom shvate da nemaju porodicu, znači žele mnogo mlađu ženu da upoznaju, da bi mogla da im rodi dete i da zasnuju porodicu. Ne samo njima, nego i sebi, normalno. Naravno. Dobro, ali kažite mi, gospođo, koliko je do sada sklopljeno brakova vašim posredstvom? Imate li tu evidenciju? Pa evo, sad ću da vam kažem, preko 35.000 ljudi je prošlo kroz Fortunu za ovoliko godina, skoro 16. Oko 6.000 ljudi je našim posredstvom upoznalo odgovarajuću osobu za brak. Odnosno, taj broj je sigurno mnogo veći. Jer mnogi ljudi, što je karakteristično za naše ljude i što je u stvari naš osnovni posao, oni su puni predrasuda, a mi smo tu da razbijamo te predrasude. Većina ljudi, čak i kad se upozna preko nas, nastoji da zaboravi gde su se upoznali i retko nam se javljaju. I nakon što su sklopili brak, dakle, sa osobom koju su također tu upoznali. Kako vi kao psiholog to tumačite? Šta se to dešava? Ja kao psiholog to tumačim sa pojavom Turaka. Opet su vam Turci krivi? Opet Turci, da. Pa neverovatno. Pa ne, toliko su jake te predrasude u našim ljudima da je to neverovatno. To je izgleda stvarno genetika već u pitanju. Recimo, nema veze to ni sa intelektualnim nivom, ni sa obrazovanjem, ni čak ljudi dolaze sa zapada gde je najnormalnije da se učlanjuju agencije, ali kad dođu na naše tlo, predrasude rade svoj posao. Mada, recimo, kad ih neko upozna sa nekom osobom ovako, a da to nije agencija, posle tog uzimaju za kuma, uopšte ga se ne odriču. U životu se dešava tako. Neko ih je upoznao, onda oni uznaju zahvalnosti, evo sad ćeš nam biti kum posle. Da. A s druge strane, ako brak nije baš uspešan, taj drugi može i da im bude kriv. Tu je bolja uloga agencije, ali nema krivca. Pita se i jedna i druga strana, znači da li želi da upozna osobu koju mi predlažemo, a predlažemo je na osnovu konkretnih zahteva svakog pojedinca, znači individualno radimo. Dobro, o tim zahtevima, upitnicima i sličnim stvarima možemo da pričamo u emisiji, tako sasvim slobodno. Gospođo Dejanović, recite mi, žena, to je nešto najlepše na ovom svetu. Vi ćete se verovatno složiti to sa mnom. Apsolutno.
Kad Mada sam pročitao svojevremeno u jednoj knjizi u nekim narodnim mudrostima kako kad čovjek treba da se ženi, u stvari momak pre ženidbe treba da ode u kuću u ranu zoru, da vidi mladu kako izgleda kad se probudi. Vi pomažete da se vidi kako mlada ne izgleda, u stvari da izgleda lepše. ne, ja pomažem da mlada treba da bude negovana i lepa, a ne našminkana pa lepa. To je znači isto Ja imam prvo da bude negovana i lepa, znači nega Onda je posle šminka prioritetno. nije ni potrebna. Posle šminka nije potrebna. Šminka je samo kao dekoracija, kao normalan sušetak, ali nikako kao svrha. Svrha, ne može šminka da bude prvo. Šminka je samo mora znači da ima prethodno, da ima navike, da bude održava higijenu, lepotu, sve ostalo, znači zdravlje, sve ostalo, pa onda da bude šminka kao normalan zaključak. Gospođo, vi zagovarate tezu što je manje šminke, a više nege. Nega. Kako mlada osoba, a i osoba koja recimo dođe u neke 70, Koja nije 80, mlada. 90. godine života, Da. da neguje svoje lice? Pa znate, Da li je to samo voda, onako ustane lepa, fina, dopla boba? kažem, pa jeste, higijena je bitna, znate, ali je bitna, to znači sve, ona mora od znači, uslova života, načina života, higijene, održavanje lične higijene, da ne pije, da ne puši, da svi faktori koji utiču, koji loše utiču na lep izgled, znači mora prvo da ima to, da ima ličnu higijenu, da ima negu, a to je sve opisano u toj knjizi. Zapravo, ja ću to je pokazati. toliko mnogo toga da ja moram da hoćete vam sad da ja pričam. čitam? Ne morate da čitate, nego to je toliko puno Evo tu toga. je znate, knjiga moje i vaše večerašnje gošće, gospođe Olge Dejanović, Saveti za lepotu. Ovo je vaše iskustvo. 40 godina 40-godišnje neprekidnog rada u oblasti iskustvo. kozmetike. Da li ste radili na lepoti ovih dana ovde? To su moje dame, to su moja lica. To su lica koje su kod mene 30 godina. Da, 30 zaista, godina. I zaista ova su. gospođa koja je preko 30, sve su to moja lica. Ona po svemu sudeći ima više od 30 Ona godina. ima, ne dušo, ona je u 8. deceniji, ali pošto me ali gleda... kod vas je 30 godina. Jest. Da li nas ona gleda večeras? Gleda, Evo da je kako pokažemo ne. još jednom, pogledajte Mira, kako kako imamo da ne. lepe Mira, gledateljke jest. večeras u Jeste, večerašnjoj sjajno. promenadi. A uostalom i naše gledateljke ovde večeras su lepe i uopšte sve naše gledateljke su lepe. Sad ćete da čujete šta se dešava u kuhinji i Veco, ja bih molio da krenemo sa pričom šta je to večeras i da čujemo za recept. Glavna stvar koju sprema večeras je pašticada. Pašticada je nešto što se sprema nekoliko dana, rekao sam već u onom kratkom uvodu, to je juneći but ili goveđi but, meso, znači 1,5 kilo, 2, tako uzmete parče, stavite ga u pac ili ti marinadu, znači sir će da odstoji nekoliko dana, 3 do 4 dana u frižideru. Može mnogo brže, rekao sam, ako stavite u neke od ovih vakumskih posuda, kao što je ova eko-vakove posude što sam ja uradio, i onda jedan dan se zamenjuje 1 satom stajanja u ovoj posudi. Znači, možete samo nekoliko sati da držite ovdje. Našpikujete to lepo svim i svačim, to znači belim lukom, slaninom, klinčićima, onim malim raznim tako začinima i stavite da se krčka na malo ulja i luka, nekoliko glavica i tako krčka se to boga mi satima. I na kraju dobijete nešto što je apsolutno neodoljivo, kažu mnogi poznavaoci dobre kuhinje. Ovo je inače dalmatinska kuhinja, ali vidjet ćemo šta će reći naši. Kako ćemo izdržati ovo? To miriše dok se priprema, je li tako? Neverovatno. Pa dobro. Žao mi je što naši gledalci to neće primetiti, gledalci kraj malih ekrana, kako bi se to reklo u televizijskom žargonu. Recept koji ste videli, poštovani gledalci, nadam se da ste uspjeli da prepišete, ali ako niste, u sljedećem broju Nine, evo pogledajte ovaj broj Nine koji je vrlo zanimljiv. Evo za dame nešto. Dakle, Nina poster, dakle Brad Pitt kao Ninin poster, a u ovom broju možete da vidite neke od recepata iz prethodnih emisija. Također, ako ne možete da dođete do ovog broja Nine, jer je velika gužva za ove brojeve, tu se nalazi jedan kupon, o njemu ćemo nešto kasnije. Postoji adresa na internetu, naša adresa je, evo vidite trenutno na ekranu, pa posjetite naš sajt, tamo ćete vidjeti dosta zanimljivih stvari i ono što se dešava u emisiji, a što tokom emisije ne primećujete. Imamo mlade momke, mislim da nijedan po svemu sudeći nije oženjen. Deluju mi neoženjeno. U pitanju je grupa Maksić i drugari. Maksić i drugari, izvolite.
Bila to grupa Maksić i drugari. Evo sad dolazi njihov predstavnik za štampu. On se, na osnovu ovog podatka koji ja ovdje imam, nije Maksić, ali da vidim po kom Maksiću ste vi dobili. Dobrodošli u promenadu. Ko je Maksić tu? Ja sam Slobodan Negić, zvani Maksić. U stvari, to Maksić je jedna tajna. Ilegalno ime Maksić. Tako je. Dobro. Gospodine Maksić, Negić je Maksić. Negić Slobodan, ali možete me zvati Maksić. Negić Maksić. Da. Kažite, gde ste se vi to iskupili? Pa, Koje je to društvo? Kakvi su to drugari? Ko su oni? To je tajna, u stvari. Evo sad ću otkriti Oni uopšte ne tajnu. postoje, oni su tajne. Da. Drugari su, to je u stvari maslo bubnjara. To je ime grupe, Maksić i drugari. Za bubnjevima je večera sa nama Ica Dimitrijević, bas je svirao Marko Cvetković, u stvari čućemo celu ekipu, ali tako još jednom. Gitara Nemanja Musurović i saksofon Jazz Giant Miloš Mamula. Šta su oni po zanimanju? Oni su drugari. Time se bave isključivo. Mamula studira arhitekturu, Ica sad upisuje muzičku akademiju, Nemanja takođe planira da upiše muzikologiju, ja studiram filozofiju i Marko Cvetković je na umetnosti. Opredeljenje ovako kao drugari svirate muziku, međutim, da li nastupate negde, verovatno imate neke koncerte ili na televiziji, da li vas mogu videti? Da, pa nastupali smo u garaži, u toj emisiji Beogradskoj televiziji, a nastupali smo na Platovu, jazz klubu u Beogradu i ja bih iskoristio ovu priliku da se ovako javno zahvalim jednom posebnom čoveku iz Dilune Blues Benda koji je nama pomogao da se malo afirmišemo i da se popnemo na te daske sa tim starim muzičarima. Evo želim da kažem, Mare Diluna, ako gledaš, hvala ti puno za to. To je lepo od vas. Hvala mu i što vas je tako reći pomogao vam je pa ste došli i do emisije. Sigurno. Hvala vam mnogo. Imate li još nešto što ste htjeli da kažete? Jazz. Hvala. Još ćemo jednom čuti Maksića i drugare. A ovdje se predavno nalazi, ovo je koja godina? 72. I 72. Tekst iz novina, zbog lepote skidaju kožu. Naslov, prvi put kod nas u kozmetičkom salonu, Olge Dejanović, skidaju kožu dame. Zbog lepote. Zbog lepote. Da. Da li ste imali problema oko tog skidanja kože? Evo pogledajte kako to izgleda, kako dame skidaju kožu. Nisam imala problema stručnih, nego sam imala problema kad sam došla u banku kod direktora sutra ujutro, on kaže, Pošto je pročitao u novinama. kako je pročitao u novinama, čovjek kaže, kako vam se to dogodilo? Međutim, onda sam video, kažu da to mogu da rade i muškarci. Da li su dolazili muškarci da skidaju kožu kod vas? Nisu. Nijedan za ovih 40 godina? Nisu došli da skidaju kožu. Došli su na lečenje. Muškarci dolaze isključino za neko lečenje. Znate, ko ima akne, ko ima neki problema. Ali muškarci ne dolaze. Muškarci su nekako, muškarstvo to stoji kao, još uvek on treba da savlada tu. Hvala. Znate, znači to su naši muškarci malo konzervativni. Muškarci misle da sa negom i sa lepotom da ne umanji svoju muškost, on neće da se neguje, jer to je za žene. Što rozni to bolje, je li tako? Da, nije, to je uglavnom za žene. To je ženski pol. Pozdravlja vas Sveta Ostojić iz Beograda, a Olga iz Kraljeva se zanima za knjigu Saveti za lepotu, o tome ćemo nešto kasnije. Kada sa nekim provedete 26 godina u braku, a niste zadovoljni, šta učiniti, pita vas Ana iz Vrnjačke Banje. Pa mislim, pitanje je tako kratko. A jasno? A jasno, a odgovor ne može da se da tek tako na to pitanje. Znači, kompleksno je jako. Pa čekajte, ako je neko nezadovoljan, a 26 godina u braku, zar nije logično da kažu jednom drugom doviđenja? Pa zavisi. Zavisi prvo od ekonomskog, od materijalnog faktora. Mislite da je brak ekonomska zajednica ili... Pa jeste i između ostalog i to, pogotovo u današnje vreme. Ja to radim ovaj posao već koliko 11 godina i sve više ljudi zahtevaju osobu koja je dobrog materijalnog stanja. Što je odraz ove naše trenutne situacije, ali na ovo pitanje zaista ne bih mogla da dam nikakav odgovor jer ne znam nikakve detalje. U svakom slučaju treba se potruditi pa učiniti svoj život lepšim.
Gde se nalazi vaša agencija? Zanima Teodoru iz Beograda. Recite adresu. Centar grada Dobračina 20. A Dušicu iz Vrbasa, koliki procenat veza uspostavljenih preko agencije završava brakom? Svaki 5. kontakt je uspešan. S tim što moram da se pohvalim da u zadnje vreme većina brakova koje su zasnovana, većini ljudi koji su stupili u brak preko nas, predlog je bio prvi. Znači, ne pravimo predlog radi predloga, nego se zaista trudimo da ispoštujemo zahteve obeju strana i to urodi plodom. Gospođa Paunović iz Kruševca upućuje pozdrav voditelju. Hvala mnogo. Ovde su komplimenti za emisiju i ujedno da kažem, da najavim, poštovani gledalci, i 100. emisiju, znači ovo je 98. Imamo 13. 99. nadam se, i 20. marta je 100. promenada na ekranu televizije Srbije. Sad, Verica iz Cetinja postavlja pitanje zašto nikada gosti u emisiji nisu Crnogorci. Po svemu sudeći, gospođa Verica nije gledala sve naše emisije. Imali smo goste i iz Crne Gore, a ja jednostavno nisam pitao od goste ko su, šta su, odakle su i tako dalje. Da smo pravili analizu toga, verovatno biste bili zadovoljni brojem ljudi koji su Crnogorci, jer mi smatramo jednostavno, da ste vi slučaj, imate iz Crne Gore? Ne, ja sam Šumadinka. A vi? Svi smo mi Crnogorci u osnovi. Evo, vidite, šta ćemo sad? Dobro. Evo i aplauz od Rusina. Hteo bih da vas pitam, da li prilikom dolaska, verovatno tu treba razbiti neku tremu i verovatno su ti prvi susreti pomalo ovako čudni. Možete da ispričate nešto oko toga? Pa evo, interesantan je podatak da ljudima treba oko godinu dana razmišljanja o agenciji da bi smogli hrabrosti da dođu u agenciju. Da pominjemo Turke ili ne. To znači da će nakon ove emisije kroz godinu dana vama početi veći broj da se javi? Veći broj, jeste. Pa svi, odnosno svi, većina ljudi dolazi vrlo bojažljivo kod nas na taj prvi razgovor. Znači, obično telefonskim pozivom razbijaju tu prvu tremu, ali je prekoračiti prag agencije jako mučno i teško za njih. Zašto? Zato što većina njih smatra da na taj način priznaje da su nesposobni da sami pronađu odgovarajuću osobu. Veliki broj ljudi se plaši ne nas, nego da ne sretne slučajno neku poznatu osobu, šta će onda da kaže. Mi zaista najviše vremena provodimo u tim prvim kontaktima, da uspostavimo što prisniju komunikaciju sa čovekom, a posle sve ide jako lako. Recimo i na druženja kad ljudi dolaze, strašno im je teško kako će ući u tu salu gde se zabava održava. Međutim, mi smo tu i da ih dočekamo i da ih uvedemo i smestimo ih iza sto i pravimo malo i generacijski raspored po stolovima, a kasnije sve ide izuzetno spontano jer prevladava jedna optimistička raspoloženje, atmosfera. Svi su došli da se druže i tako se zaista i ponašaju. 22 955 25 193 27 872, poštovani gledoci, slobodno se javite, nema razloga za tremu. Ovde možete da kažete samo svoje ime, ne morate da kažete prezime, možete ime i prezime, ali kod vas, gospođo, treba da li uzimate fotografije, da li donose fotografije, to je diskrecija zagarantovana. Apsolutno, da. I vi nećete nikom pokazati fotografiju, osim članovima, je li tako? Nikom. Niko ne može da vidi, čak ni onaj ko je član ne može da vidi fotografiju neke osobe koja nije predviđena kao predlog za njega. Znači, samo ono... Znači, ne date njemu, on dođe i kaže, gleda, ja bi da se upoznam sa ovo, nema to? Nema kataloga. Sad, ovo je malo drugačiji način upoznavanja nego što je u životu, znate. U životu prvo vidite osobu, pa onda krenete sa upoznavanjima. Ovde prvo vidite upitnik koji je ta osoba popunila i njene fotografije. Znači, fotografije daju neku predstavu o izgledu te osobe, ali, mislim, ipak nisu živa osoba. A upitnik su podaci, objektivni podaci o osobi i
o njenim željama u vezi budućeg partnera. Znači, na osnovu tih podataka donosite svoj zaključak da li uopšte nekoga želite da upoznate ili ne i potrebno je da su obe strane saglasne da bi uopšte došlo do poznanstva. Evo, nešto počeli gledalci da se obraćaju i uredniku, pa ću da pročitam ovo. Pozdravljate sve, a nas zaboravljate svi komplimenti emisiji Marija iz Drinjača u Republici Srpskoj. Dragi gledalci iz Republike Srpske, primite iskrene pozdrave ne samo od voditelja, nego od svih nas. Svih nas. Dobrodošli. Evo sad da vas pitam, gospođo Dejanović, šta ste najviše voljeli da radite kao kozmetičarka? Pa najviše sam voljela da radim negu i problematične kože. To mi je bila nekako, znate, jer divno je uraditi jedno lice koje dođe sa puno akni, puno kraste, pa kad jedanput problista. Ja imam i film snimljen za to. Znate, i u Londonu sam prikazala i u Zagrebu. Snimljen film osobe koja je došla, mladića i devojke, neki Branko. I kad smo završili te tretmane i kad je to vidjeli kako blistaju, to je prava stvar. Najviše volim to da radim. Onda je to pravo zadovoljstvo. To je pravo zadovoljstvo. I za njih i za vas. Za njih i za mene. Ja, pogotovo što ja volim, što ja to obožavam, ja mislim da je to prava stvar. Baš onako zadovoljstvo. Znate. Ali ste mi, bili ste kao privatnik, kao kozmetičarka, imate dozvolu za rad u Beogradu broj 1. U opštini Stari grad. U opštini Stari grad. Broj 1. Niko pre vas? Niko nije pre mene, to je posle Drugog svjetskog rata, da se razumemo. Jer onda nije bilo registrovani. Nikako nisu znali kako će da mi registruju, da registruju firmu, kako ja radim u banci, kako sad da budem, da idem u privatnike. To je bilo mnogo komplikovano, znate. Onda sam ja njih ubedila da to može da bude moje sporedno zanimanje. I onda su me registrovali kao sporedno zanimanje. Ja kažem, ja mogu da se bavim pčelarstvom, svinjogojstvom i šta ja znam, čim god hoću, ja ću to da radim. I ja sam stvarno radila i... Da, to je nevjerovatno. Čovjek privatno uzgaja ovce, krave i ostalo, to može, i pčele recimo, i to nikom ništa. Ako hoće privatno ili uz svoj posao da radi nešto drugo, onda ne može. E pa pristali su opštini Stari grad, imam dozvolu broj 1 za rad za sporedno zanimanje. Gospodine Dejanoviću, da li je vama kuvanje sporedno zanimanje? Jeste u stvari, ja to najviše kuvam u promenadi, moram da priznam, i u nekim situacijama za moje drage prijatelje, kada oni to požele. Kod kuće malo ređe kuvam, moram to da iskreno da kažem, ali i tamo ponekad. Za svaki slučaj, tako? Da se supruga ne bi razmazila. Da. Šta sad trenutno radite? Da, vi šta radite? Izvini, nisam čuo. Šta radite tamo u kuhinji? Šta trenutno? Trenutno, evo ovde malo stavim vino da se hladi, evo radi se, krčka se polakova moja juneća šnicla, odnosno juneći ovaj butić, salata je gotova, dobit ćete za neki trenutak sa ledom i evo ga i dalje sve koristim, ovaj ekovak vadim iz jednog drugog, prebacujem i tako dalje. Boga mi je to lepo i uzbudljivo. Evo sad je trenutak da najavim i duvački kvintet. Klasika, pripremljena, tako. Oni su na punktu koji je inače do sada bio ovako isključivo namenjen našem orkestru Veseli Vojvođani, a evo sad pogledajte i ovaj gudački kvintet. Izvolite.
Da vidimo ko je zadužen za priču ovde za promenadinim stolom. Ja sam najavio gudački, kad sam bolje pogledao, stvarno nema ni jednog gudača, sve duvači. Ali dobro. Izvolite. Marijana Josipović flauta, je li tako? Da. Hoćete najaviti i ostale? Marijana Josipović flauta, Zakanj Emeke oboa, Burić Nebojša klarinet i Ana fagot. A vaše ime? Stevan Biber. Dobro, kažete mi, Stevane, ovaj duvački kvintet muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu, koliko traje? Pa sastavljamo prije otprilike mjesec dana. I već tako svirate uvežbano? Pa pripremamo se za takmičenje neko u Italiji. Da li ste učestvovali na nekim takmičenjima? Ne, tek smo počeli da radimo. Ja imam ovde podatak o vašoj profesorki, Jelena Jeremić, prvi laureat jugoslovenskog priznanja dr. Đorđe Natošević za inovacije u oblasti muzičke pedagogije. Da, to je bilo u januaru mesecu. Ona je dobila tu nagradu za rad sa mladim talentovnim učenicima na horni, na trubi i rad sa limenim kamenim sastavima. Ovo je prvi put da ona vodi duvački kvintet. Radimo, trudimo se. Ovo je vaš prvi nastup? Da, prvi ja. Pa dobro, lepo je, nije bilo treme neki. Da. Hvala vam mnogo. Za vas jedna šolja. Izvolite odaberite jednu šolju koja vam se najviše sviđa da imate za uspomenu na boravak u ovoj emisiji. Izvolite, da vidim šta ćete da odaberete. Evo, baš šta odaberete. Imate ukusa, moram da vam priznam. Evo, to je i pitanje jednog, hvala vam mnogo, pitanje našeg gledateljke Zagorke. Zagorka iz Bara, njoj se dopadaju ove šolje. Pita na koji način može da ih poruči. Ja bih zamolio ekipu koja radi u režiji, dakle, da nam da broj telefona MS Trade-a koji se bavi prodajom ovih šolja i ne samo šolja, nego i ovog predivnog servisa koji se nalazi ispred nas, ovaj Cvivelov servis, sve to. Zatim tu je toner Esaig, pa su tu bezbroj nekih lepih detalja. Tu je i ETA, elektronski aparati. Ima svega tu. Znači, zapišite broj. 021, pozivni za Novi Sad, 21 324. Pozovite ovaj broj. Možete da zakažete prezentaciju, možete da budete i osoba koja će se baviti prodajom svega onog što MS Trade nudi svojim korisnicima. Znači, još jednom, 021 21 324 broj telefona na koji možete da se javite. Znači, draga naša Zagorka iz Bara. Kako se postaje član Fortune? Evo pitanja naših gledalaca. Na koji broj se možemo javiti i da li se plaća članarina? Pita Desanka iz Apatina. Član Fortune može postati osoba koja je punoletna, bračno slobodna i psihofizički zdrava. To su neki osnovni uslovi. Inače imamo dva vida rada. Jedno je ta konkretna pomoć na izboru partnera za brak, odnosno trajnu vezu, a drugo su ova druženja koje organizujemo. Za izbor partnera članarina je 400 dinara, u 2 rate može da se plati. Ona nije vremenski ograničena, nego važi za 15 predloga odgovarajućih osoba sa naše strane, odnosno cilj je da se ostvare 3 konkretna poznanstva. Zašto nismo vremenski ograničili rad? Rekla sam da nam je mnogo bitnije da kad radimo predloge, ti predlozi budu adekvatni, nego da radimo predlog radi predloga i lupamo nekome recke. A s druge strane, kad se 2 osobe upoznaju, ne zna se unapred koliko će ta veza da traje. Za druženja članarina je 150 dinara, 6 meseci važi od datuma učlanjenja i onda članovi imaju popust na tim druženjima i obavešteni su kad se šta dešava.
Pravimo otprilike jednom u 3-4 nedelje zabave, drugarske večeri, izlete, letovanja, doček nove godine. Znači razne prilike da se ljudi sreću i upoznaju. Sad sutra imamo druženje u restoranu Park kod Kalemegdana. A od 15. krećemo sa trećim vidom rada. To će biti prvi klub za ljude koji su bračno slobodni u Jugoslaviji. To će da se odigra u jednom prelepom ambijentu restorana Broadway sa božanstvenom muzikom naše mladosti, znači Evergreen, Blues, Soul, i tu će članovi Fortune moći onako neobavezno da se druže svake nedelje uveče. Da li to znači da ako recimo neko se kod vas učlani za ova druženja pa vidi neku osobu, upozna neku osobu, da li je njoj dozvoljeno da se tom osobom oženi ili da se ta osoba uda za koga je upoznao, bez obzira na vaša razmišljenja da oni jedno drugom ne odgovaraju? Pa kako da ne? Mnogo puta su se desile veze za koje mi nismo mislili da bi bile uspešne, ali to je ta neka privlačnost na prvi pogled. Znači ljudi na... Vi verujete u ljubav na prvi pogled? Pa da ste me pitali pre 20 godina, rekla bi da, a sada već... Više bi mi odgovarao ovaj drugi vid rada da krenemo od konkretnih činjenica. Imam ovde vašu knjigu koju sam već pokazao, gospođa Dejanović, Nega lica, pa onda Tajna lepog šminkanja, pa Nega tela, pa Ishrana, pa onda Odmor i rekreacija, specifična životna doba. Nega u trudnoći, recimo, pa treće životno doba, pa onda povratak prirodi. Da li ste za kreme koje su od ovako, kako sad to da kažem, nije prirodni materijal? Ja sam za prirodne, bez konzervansa. I to samo radim i to radim 40 godina. Čekajte, vi pravite kreme? Pravim kreme bez konzervansa 40 godina. Prirodne. Može i da pojede ako hoće. U slučaju da je... U slučaju da misli da je putar, da uze pa da pojede, ništa neće da se dogodi. Pošto je Veca Dejanović, vaš sin, Veco, da li ste vi nekad pojeli u zabune onako malo maminu kremu na... Nije. Nije. Se dešavalo da stavite u frižider neku kremu onako kad je vruće, ne? Ali nikad mi se to ipak nije U svaki slučaj. Evo, sad mislim da je došlo vreme da čujemo još doktor Zdenko Milosavljević, ansambl Veseli Vojvođani. Doktor Zdenka Milosavljević peva pesmu Kraj potoka bistre vode. Izvolite.
Doktorko Milosavljević, je bilo malo treme? Pa malo možda. Nije strašno. Čime se vi bavite? Ja sam inače stomatolog, radim u izvršnom veću Vojvodine i tamo sam savjetnik pokrajinskog ministra za zdravlje. A ovo mi je nešto što volim inače u slobodnom vremenu da pevam i to mi je nešto što mi je dato u genima. Da, ja verujem da i oni koji dolaze kod vas imaju tremu. Prema tome, tu smo 1:1. Recimo, kad idem kod zubara, ja se samo ovako tresem. Nema razloga, kod mene to nije baš tako. Svi i koji imaju tremu posle, kada vide da to nije baš tako strašno, onda se oslobode. Kao što ću najverovatnije i ja da se oslobodim kad budem više puta nastupala. Ne, pogodu druge pesme će se to već sve lako razbiti. Koliko godina se bavite pevanjem? Da li ste bili u nekom kulturno-umetničkom društvu? Pa ja u stvari nisam pevala nigde zvanično do prošle godine. 2 puta sam nastupala na NS Plusu i 1 puta na Radio Novom Sadu, subotom sa vama. A pevanjem ne mogu da kažem od kad se bavim, pošto je to nešto što je kod nas porodična tradicija, pošto je moj stric Perica Tanasijević, koji je pisao sve pesme koje je nekad Lepa Lukić pevala i koje su je u stvari proslavile. Počevši od Jutros mi je ruža procvetala od Izvora 2 putića i mnoge druge, muziku za filmove, Kamiondžije serija, Silvanu Armenulić i tako. To je stric? To mi je stric, da. Dobro, lepo. A da li je za vas nešto ostavio? Pa bit će nešto, a to ćemo još da vidimo, jer planovi su ovako jedne želje, a mogućnosti, odnosno da li će se to realizovati, to ćemo da vidimo. Ja bih vas zamolio, evo tu se kraj vas nalaze dopisnice samo moment da kamera slika dok vi to budete. Postaće šolje. U stvari, pošto je na ekranu su šolje. Ja sam prvo pomislila šolje. Vi ste pomislili na šolje, pošto vam se šolje sviđaju. Jeste. Izvolite, odaberite šolju. Prvu ću ja. Eto, prvu. Lepa je šolja. Sa cvetićima. Baš je lepa šolja. Vidite šta za vas sve MS Trade priprema, a i za naše gledalce. Sad bih vas zamolio, tu se nalaze dopisnice da vidimo kome pripada poklon paket vitaminovih proizvoda. Znači, bilo je dovoljno napisati samo na dopisnici ovako za promenadu, naznaka ovako piše vitamin Horgoš, znači sve je ispunjeno. A dobila je nagradu Kosovka Petrovački iz Pančeva, braće Jovanović, 85A. Evo, da vidite, poklon paket vitaminovih proizvoda. Kad smo kod vitaminovih proizvoda, Veco, zamolio bih za naše 2 glavne gošće, vama hvala što ste im pomogli, za naše 2 gošće ovako jedan mali paketić ljute i slatke paprike. Volite vi ljutu papriku? Lepo. Da li volite više ljutu ili slatku? Ja sladak život volim. Sladak život. Dobro, a vi ste vodili ljut ili sladak život? Sladak, nema ništa. Isključivo. Ja volim malo i ljuto, ali sad šta da radim. Dakle, vitamin iz Horgoša ne proizvodi samo ovako ovu predivnu papriku. Imamo mi i kafu vitamina iz Horgoša, to ćemo malo kasnije da popijemo. I ovaj poklon paket će sadržati bezbroj nekih proizvoda iz vitamina iz Horgoša, našeg prvog sponzora. Ja najavljujem razgovore sa našim sponzorima u 100. emisiji i bit će dosta iznenađenja za vas, poštovani gledalci. 100. emisija se približava, hvala mnogo. Evo pitanja, koliko ima godina najmlađa osoba koja vam se javila u agenciju? Marijan iz Sremskih Karlovaca pita. Najmlađa devojka je 1977. godište, a najstarija, mogu da kažem i to, najstarija je 1915. godine rođena i ona je duhom najmlađi član u našoj agenciji. Da, evo, gospodine Dejanoviću, za vas pitanje. Puno vas pozdravlja porodica Matijević iz Tivta i pita vas i voditelja, kada će se u promenadi kuvati neka jeftinija jela? Primjedba je na mestu, ali što da radimo? Jeftina jela svi znamo da pripremimo, a ova skuplja malo da naučimo i da nam u budućnosti nijedno jelo ne bude skupo, nadajmo se. Pozdravlja s porodica Bratislave Luković, a Valentina iz Beograda vas pita gde se nalazi vaš salon u Beogradu, da li vidite da šadite? Da, radim i nalazi se u Lole Ribara 25. Radim i salon se nalazi u Lole Ribara 25. E sad, ovde, iz ove vaše knjige Saveti za lepotu, šta biste vi izdvojili kao, po čemu je ta knjiga drugčija od nekih knjiga koje se inače pojavljuju? Po čemu je ona specifična? Šta bi izdvojila kao... Da, kao ono baš super što nigde ne mogu da nađu u nekim drugim knjigama. A tu je kompletno, u knjizi ima kompletni savjeti za negu savjeti i kompletni
praktični savjeti za negu lepote i konkretni primjeri kako treba da uradi. To su savjeti, konkretni primjeri koje treba, ne znam kako bi odvojila jedan od svih, tu ima 100 savjeta. Evo recimo čajevi za vitku liniju. A za vitku liniju, pa to je, ima Hajdučka trava, 30 grama. opet ima čitav... Da. Mogu da pročitam recimo? Može, kako ne, svi mogu da se pročitaju. Hajdučka trava 30 grama, kantarion 10 grama, bračić 30 grama, morač 10 grama, voda 1 litar. Sve se te biljke stave u ključavu vodu, poklope, ostave dok se ne ohladi. Dnevno 3 velike čaše čaja pomoći će vam da skinete suvišne kilograme. Za otprilike mjesec dana oslabit ćete do 5 kilograma. Ne treba zaslađivati. Ja mislim da se prvi kilogram skine garantovano kad se ode da se nabere sva ova trava. Jeste, sigurno. Dok se to ide pa traži, pa ono ode kilogram, a posle sve već ide... Samo po sebi. Da, ide mnogo lakše. Telefoni 22 955 25 193 27 872, pozivni broj za Novi Sad 021. Uz veliko poštovanje emisiji i uvažavanje svih koji rade na njenoj realizaciji, jer je divna, mislim da u njoj ne bi trebalo da bude mesta za džez. Pazite sad ovo. Tvrdi Dragana Đurović iz Beograda, žao mi je, ukusi su različiti, ima i narodne, i zabavne muzike, i džez, soul, zatim klasične i svega, za svakog pomalo. Možete da poslušate i to i mislim da ova emisija pokušava da zadovolji ukuse miliona potrošača, kako sam vam rekao. Dobro, idemo dalje. Kažete mi, kako se ponašaju u stvari oni koji prvi put dođu kod vas, uz onaj strah da će biti otkriveni i tako dalje, to smo pričali. Možete da ispričate neku zanimljivu priču od toga? Normalno ne otkrivamo ime. Otko znam, ima priča jako puno interesantnih. Interesantno je recimo da protekle nedelje sigurno jedno 4-5 majki se javilo sa idejom da svojoj ćerki pronađu nekog momka, da mi to udesimo, ali da se ne sazna da je preko nas. Da li je to moguće? To je recimo interesantno, vrlo pitanje. Što se nas tiče, to je nemoguće. Ja to obično odgovaram ovako, gospođo, vi biste hteli da vam se ćerka uda, a da ona to i ne zna. Znači, zahtevi su interesantni. Recimo, imali smo dugo jednog člana s kojim sam ja čak i u konflikt došla zbog toga što nisam mogla da udovoljim njegovim željama što se tiče izbora partnera. On je želeo devojku sa nebesko-plavim očima. I mi smo mu predlagali 5-6 predloga divne plavuše sa plavim očima. On dođe i pogleda i kaže, nisu to te oči. I ja na kraju kažem, čoveče, mislim, kako te oči izgledaju, mi to ne znamo. Ali interesantno je također i to da je on došao na jedno naše druženje i tu upoznao jednu malu crnku bucmastu s kojom je 4 godine već u lepoj vezi. A šta, stavila je plava s očiva ili šta? Nije, nego jednostavno dopala mu se žena. Bez obzira na boju očiju. Bez obzira i na boju očiju i kose i sve ostalo. Za koga su najviše zainteresovani, recimo muškarci, za koji tip žena i obrnuto? Pa ne znam kako vi tu tipologiju pravite. Pa evo po ovom, recimo, on je tražio plave oči, recimo, a da li ima oni koji traže... Nema mnogo ljudi koji ulaze u tako neke detalje. Retko ko se opredeljuje uopšte po nekoj boji da hoće, recimo, crnku ili plavušu. Obično insistiraju na tome da devojka lepo izgleda. Sad je to opet individualno šta je za nekoga lep izgled. Znači, vrlo često i to čak pada u vodu ako im se dopadne upitnik. Znači, neke druge stvari prevagnu nad izgledom. Mnogo im je važnija duša, ta neka zajednička interesovanja, nego što je fizički izgled. Da li vam se dešavalo, gospođo Dejanović, da vam dođe neka dama i ne zna šta hoće? O, da. Ima takvih? Ima, to je bilo ranije. Znate, danas više već nema. Danas je već to retkost. Ali ranije je to bilo i tekako da ne zna šta hoće. Ona dođe pa sa svojim problemima, znate, sa svojim problemi lica, probleme porodice, pa onda dođe sa svim
onda bi trebala da kad jedan put je uradiš da nešto da bude sad da blista, da nešto bude lepotinca, da sad. Ako nisi tako uradio, onda nisi baš pravi. Znate, tako da kako da ne, toga je bilo puno. Ranije, a sad već ne, sad već manje više ipak se prošlo kroz jedan period kad se žene neguju, kad lepo izgledaju, kad, znate, i trude se, bar se trude, znate, da ja uvek insistiram da se ona neguje, da lepo izgleda, da ne bude ono šminka i šminka, možda se našminka svako, ali da bude lep, da bude negovan, da bude, znate, to je bitno. Gospođo Jovičić, da li je lakše s muškarcima ili sa ženama? S kim je lakše? Pa, ne može da se generalizuje stvar. Zavisi ipak od tipa ličnosti, a ne od pola. Ali u proseku vi imate broj ljudi, koliko muškaraca, koliko žena. S kim lakše... Sa ženama mi lakše uspostavljamo kontakt, zato što je moja koleginica Ljiljana Lepšanović, nju nismo pomenuli do sada, ona je inače sociolog. I ja, znači obe smo žene, zato lakše uspostavljamo taj kontakt. A i muškarci manje vole da pričaju, da objašnjavaju, smatraju da ono što su napisali da je dovoljno. Da li ste da nam doneli da pogledamo upitnik vaš? Donela sam vam upitnik, kako da ne. Svašta sam vam donela. Donela sam vam jednu sliku sa venčanja. Dajte mi ja da pokažem. 16 godina rada, prva i jedina slika koju smo dobili za uspomen. Evo, piše ovako, Fortuna pomaže onima koji veruju u sreću. Ljilja i Miroslav, 29.7.95. Možemo da pokažemo fotografiju? Evo, to je fotografija. Znači, vi ste im pomogli i oni su vam se javili, što nije uobičajeno. Ljudi zaborave one koji... Poklonili sliku sa venčanjem. Evo, ja u današnjoj najnovijoj ženi prvi put se desilo čudo. Članovi Fortune na prošloj zabavi pristali su da se slikaju. Čak neki ljudi koji su se upoznali preko nas, pristali su i intervju da daju i zajedno da se slikaju. Evo, ovo su neki od članova Fortune. Ipak smo uspeli malo te predrasude da razgrnemo. Polako, ali sigurno i to će se sve razbiti. Poštovani gledalci, 21 čas, koliko imamo još minuta? Još jedan minut. 21 čas i 29 minuta gledate Promenadu, televizije Novi Sad. U 21 čas i 30 minuta na programu Radio Televizije Srbije, na drugom kanalu, vreme je rezervisano za 5 minuta za najnovije vesti. Pogledajte najnovije vesti Radio Televizije Srbije, a nakon toga ponovo se vraćamo u studio Televizije Novi Sad. U Promenadi, znate, imamo svoje sjajne sponzore, prave, dobre i neponovljive. Gospođa Jelena Vukilić dolazi nam iz Mediator Trade-a. Šta ima novo kod vas? Dobro večer svima. Pa mi se pripremamo za 8. mart, to je pripremili smo se. Što je neverovatno. Pa slavimo ga, nema šta. Dobro. Žene kradu svaki dan koji mogu da ukradu za sebe, pa i za porodicu. Između ostalog, svaka će na svoj način sigurno provesti taj dan, da li posvetivši ga sebi ili pak porodici. A mi smo se potrudili u 2 programa da obezbedimo i jedno i drugo. Znači da budemo dame na ulici, a domaćice u kuhinji. Mada ima i obrnuti slučajeva. Pa sad... Dobro. Ja mislim ovdje u našim krajevima, u stvari naše podneblje, ipak gaji više da je žena i dama i domaćica. Da, dobro, to je lepo. A kažete šta ste vi pripremili sve u svom programu za naše gledateljke? Pa mi smo pripremili pre svega nov asortiman robe. To je od skoro ovako najnovije, zapravo nov katalog, pošto mi prodajemo putem kataloške prodaje, tako da mogu da objavim stvarno u celoj Jugoslaviji da su novi asortimani, znači na raspolaganju svim ženama koje žele ili da dopune ono što su kupili kod nas ili pak da nam se priključe da nose ponosno bisere. A u programu Gucini vi ćete večeras posluženi iz njega, ovako toplo, znači pripremiši sve već, čeka vas. To je ovo ovdje što se nalazi ispred nas. Jeste, to je posuda Enjoy, koja u prevodu znači uživajte. Znači u pravom smislu, znači i žene uživaju pošto pripreme jelo. Drage moje dame, izvolite uživajte. Veco, kako se ovo otvara? Vrlo jednostavno, samo se ručke povuku sa strane. Znači ovo se otvara sa strane? Jeste, ovako samo se povuče. Aha, vidite kako ga drži, da. Ovako, baš fino toplo. Ja se nadam da se vidi ovako. Koliko dugo to drži toplo? Pa drži, boga mi, od 5 do 12 sati u zavisnosti, znači kako je jelo temperirano, ali posle 6 sati je zapravo jestivo, da kažem da može da se stvarno servira, da možete odmah da ga jedete, da se ne oprašite. Inače, posle pola sata, boga mi, mora da se malo lupira. Još uvek dobro toplo. A šta je sa vašim biserima?
sa našim biserima. Mi večeras imamo za naše dame. Ovo mi je strašno drago večeras što zapravo su dame vaši gosti u pravom trenutku pred, da kažem, praznik žena. I mi ćemo večeras po našem običaju inače pokloniti. Ja se nadam da vam se dopadaju. Boga mi, vi nemate bušne uši. Evo Zašto ovako. ste se uplašili da bušite uši? Jedan par minđuša i prsten. Evo i ovdje isto vaš poklon. Ja ću da vam ga uručim. Mada sam ga evo ovdje stavila. Izvolite i srećan vam praznik. Hvala lepo. Pošto ste večeras toliko govorili o lepoti, o ženama Toliko je i lepo da je- o odnosu muškarca i žene, mislim da je to... Pitali, ja bi samo to izabrala, ne bi ništa drugo. Dobro, drago mi je da Fantastičan smo- je, divan. Samo obožavam bisere, ovo je odmah ću da Vi ste stavim. spomenuli malo pre, ja sam slušala. Da, izvolite. Slobodno vi Hvala lepo, stavljate. hvala lepo. Vi ste spomenuli malo pre da uglavnom imate rečenicu da kažu da žene budu zgodne, pa ovo doprinosi sigurno da žene budu zgodne. Pa kako da ne? Samo to će doprineti da možda ja budem zgodnija, a moje članice će morati Ne, ja sam da se slušala. obrate vama. Da. Hvala. Da, kad smo kod toga da se obrate vama, da pomenemo adresu, broj telefona i sve Adresa to. je Moši Pijade 8 i sutra, s obzirom da je praznik i naši muškarci sigurno će se setiti u sekundu 12 da kupe svojim suprugama, ženama, devojkama i tako dalje poklon. Mi radimo, što inače ne radimo, subotom od 11 do 2, tako da su Da, vrata... pročitam brojeve telefona, oprostite, ili ćete vi da ih kažete. Ja se nadam da neću pogrešiti, opet da dam kućni broj telefona. Ovako, u Orhideji, znači u Medijatoru je 3235 360 i u ovom trenutku mogu i da se jave, eventualno da zakažu prezentaciji ili drugi telefon 3247 626. A za program Gucini, ko voli kuću, ko voli da bude savršena žena, znači, to je pomozite mi. Ovaj broj, pošto vaš kućni ne znam, 3241 318 011, Ja dakle se poziv. izvinjavam, I sad ali- za Novi Sad, 021 398 196. Dakle, to su brojevi Na tim telefona. telefonima mogu dobiti sve informacije. Ako su zakasnili, ako nisu već nešto kupili, mogu sigurno da se obrati i dobiju sve informacije. Kažete samo još cene, kako se kreću cene ovih bisera koji su zaista predivni, vidim imate i satove. Znate šta, cene idu od 160 dinara pa do, mislim, u zavisnosti šta se kupuje. Može sve komadno da se kupi, može da se kupi u setu, setovi imaju male popuste, između ostalog mi smo sad ubacili i satove sa oznakom linija M, kompanije Nivada, to je nešto novo, ja mislim da se satovi uklapaju uz bisere, tako da eto, ima za svakoga po nešto. Znači, pošto mi spadamo u kategoriju netačnih osoba, generalno žene, eto, satovi će nam možda pomoći. Dobro, ali ti satovi bi trebali da imaju neku igricu koja je bocka u ono vreme kad treba da se krene, pa onda za svaki slučaj malo da se požuri. A ako je to upućeno meni, s obzirom da ja često kasnim ovdje prihvatim. Dobro. Dakle, da završimo priču o ovom bloku u Orhideji, imamo i vašu nagradnu igru koju pripremate za naše gledaoce. Jeste, mi smo jedan prsten odabrali večera Da. za našeg dobitnika, sad da će biti muškarac ili žena. Obično budu dame, da vidimo ko će imati najviše Prošli put je sreće. bio muškarac, je. Da. Ovako. To je Radak Smilj, dama je ipak. Sterija Popovića, broj 38, Kikinda. Pa, to je Izvolite. nevjerovatno. Ovo da sam ja, sad će oni kazati, evo Radak Smilja iz Kikinde, to Crnjanin nekako sentimentalan prema kraju iz kog Ali je ja sam i došao. prošli put izvukla isto jednog Kikinde. gospodina iz Kikinde, Pa, tako to je, da... Dajte da pokažemo za svaki slučaj, kamera nije istikala, izvolite. ja ću to da učinim, pošto sam ja ovdje malo duže prisutan, pa znam ovako malo prema kameru. Evo, vidite, Radak Smilja iz Kikinde, iz Sterije Popovića, broj 38. Ne mogu sad tačno da se setim koji je vrtalj od ona 4 u Kikindi. Dobro, Smilji, Radak, iskrene čestitke. Ima li još nešto što ste željeli da kažete? Ništa, želela sam pre svega svima da se zahvalim koji su se opredelili za naše bisere, inače prošle godine, a želim u svakom slučaju da u ovoj godini nose lepo, specijalno za 8. mart. Evo, kažem, to će biti možda jedan povod da sebe časte. Tako da su im vrata uvek otvorena. Hvala još jedan puta. Hvala vama, želim vam prijatno, a veseli Vojvođani su spremni da prate našeg Nikolu Brakusa. Pesma koju će, može se desiti, pevati muškarci nakon proslave 8. marta. Izvolite.
jedno jutro, čim je zora svanula, našim šorom zasvirala tambura. To se prati, ojde ide kući na kresan. To se prati, ojde ide kući na kresan. Drugo jutro majka ćerki govori, što su naši polupani penđeri, polupoji moj deran, kad je prošao na kresan. Polupoji moj deran, kad je prošao na kresan. Znaš li, majko, šta bi bilo najbolje, da izneseš ovaj krevet na polje, a kad dođe moj deran, nek prilegne na kresan. Pa kad dođe moj deran, nek prilegne na kresan. Vraćamo se, poštovani gledalci, vraćamo se našoj priči. Gospođa Jovičić, ona nam dolazi i gospođa Jovičić nam dolazi iz agencije Fortuna. Poznanstva, brak, kažete nešto u upitniku, tu smo stali kod te priče. Pa upitnik je najvažnija stvar u celoj priči. Mi svakome savjetujemo da ga popuni kod kuće, na miru, na tenane, znači da o svakom pitanju razmisli, jer je to vrlo interesantna pojava u našem društvu, da nas niko nikad nije naučio da razmišljamo prvo o sebi, o tome šta volimo, šta želimo, a onda kad dođete u situaciju da na ovaj način tražite odgovarajuću osobu, vi ne možete odmah da kažete želim to, to i to. Znači, da ponesu, da se slegne upitnik. Oprostite samo moment, publika, ima li neko zainteresovan za upitnik? Niko se ne javlja, vidite. Pa šta sam vam rekla? Šta sam vam rekla? A javili su se malo pre. A malo pre kad sam pitao ima. Ima li zainteresovanih u poverenju? Ne. Posle emisije, da, vidite. Izvolite. Otprilike pola upitnika odnosi se na osobu koja popunjava upitnik, a pola na osobu kakvu bi voleo ili volela da upozna. To su neke najosnovniji podaci u smislu
mesta boravka, datuma rođenja, vera, nacija, visina, težina, bračni status, ima decu, nema, školska sprema, stambeno pitanje, bitna pitanja, da li želite decu i zašto, iz kakve porodice potičete, kakav je bio brak roditelja i tako dalje. Isto to i u odnosu na partnera, znači kojih godina on treba da bude, vere, nacije, da li prihvatate osobu koja ima decu, koja školsku spremu očekujete, da li vam je važniji intelektualni nivo ili formalna škola, da li biste se preselili kod partnera ili on kod vas i tako dalje. Pored ovih osnovnih nekih objektivno merljivih pitanja, upitnik sadrži i one koja zadiru malo u suštinu ličnosti, a to je, na primjer, šta volite da radite u slobodno vreme, da li imate hobi, koji, da li imate idola, šta čitate, koju muziku volite, sport, zatim kako biste okarakterisali svoju narav, temperament. Recimo, ljudi se zbunjuju kad dođu do tog pitanja jer o tome nikada nisu razmišljali. Ratko iz Beograda bio je vaš član pre 10 godina. Zahvaljujući vama sada živi u srećnom braku. Zahvaljujem vam. Evo, nema bolje reklame za vas. Ratko, hvala puno. Puno pozdrava gospođi Jovičić od, za sada, još uvek usamljene duše iz ulice Sime Miloševića u Beogradu. Da li vi, sad pogledajte ovog, izgleda neki Pera iz Novog Sada je nestrpljiv. Kaže, da li vi izgleda, hitno je, možete sigurno da obezbedite brak? Ne. Ne, mi nikome ne garantujemo da će kod nas sresti osobu svog života, jer takva garancija ni u životu ne postoji. Nestrpljivi Pera iz Novog Sada. Kakav je tretman... A Pera je možda naš predstavnik u Novom Sadu. Ja nisam rekla, imamo i punkt u Novom Sadu. Možda je to naš Pera. Dobro. Kakav je tretman posle 30. godine, zanima Tamaru iz Boke Kotorske? Tretman posle 30. godine? Zavisi od slučaja. Negde je normalan, a negde je specijalan. Znači, treba da vidimo o čemu se radi. Znate, u 30. već treba osoba da se neguje, oba pola, bez obzira. U 30. godine, znači, treba da se neguje. To je bez obzira da li ima probleme, da li nema problema, to je uzrast kad treba da počne da se neguje i to... Znači, meni je već vreme da počne da se neguje. Da počnete, vi ste već, ako ste blizu 30. Pa blizu 30. sam, mislim, bio. Imam ovde podatak jedan da Japanci danas, muškarci, daju najviše za svoju negu na svetu. Znači, muškarci su počeli da brinu sebi. Muškarci daju najviše i francuskinja žena. Muškarac daje, oni imaju farme lepote, pa idu 8 dana na negu gde smo i mi, nažalost, to nemamo, ali muškarci daju Japanci najviše na svetu za svoju negu. Imam odgovor. Zaboravio sam dok je bila gospođa Bukilić iz Orhideje prisutna da je ponudim ovim šoljama. Pa vas molim da odaberete jednu šolju za gospođu Bukilić. Evo ovde se nalaze. Odaberite jednu od tih šolja. Nadam se da će joj se svideti vaš ukus. Evo tako, pa odnesite gospođi Bukilić tu šolju. Da li vam se desilo da se neko od vaših članova... Da li ćete odgovoriti iskreno? Hoću. Da li vam se desilo da se neko od vaših članova lično vama udvarao? Zoran iz Kruševca. Pa to nam se više puta dešavalo i koleginici i meni. Međutim, mi se tu ne opravdamo u smislu da, eto, imamo muževe i decu, što jeste činjenica, nego jednostavno naš posao je naš posao. Mi smo tu da ljudima pomognemo u smislu svoje stručnosti i ništa više. Mirjana iz sela Subotica kod Aleksandrovca Župskog, gospođa Dejanović vas pita, da li pravite kreme za skidanje pega i fleka sa lica? Da, samo to je, ta krema isušuje, znate, to se pravi po apotekama. Ja lično ne pravim jer ne dam, ta krema jako suši kožu, znate. To je sad, ima drugih sredstava boljih nego krema, znate. Ne treba ići na to da se beli tako sa tim veštačkim, znate. Ima krema, ima druge kreme koje ne moraju da se... To je specijalne belinje i suši. Ta što se tako izbeli pa bude kao onaj pevač što je bio nekad crn. Ne valja to izbeliti. Nije to lepo. Zamolio bih gospodina doktora Vasilija Sudarevića iz Zorka Farma da nam se priključi ovom stolu, da dođe i da nam kaže šta se dešava novo u Zorka Farmu.
Dobro večer svima, vašim gostima, vama i našim gledaocima. Ovo su pokloni za vas iz Zorka Farma. Ja. Šta ima novo kod vas? Da pričamo, pa u Zorki se uvek dešava nešto novo, više ili manje. Pa ja bih ovako, da se nadovežem na ovu lepotu i sve ostalo, to je u našem gestu. Više ovako, zdravlje, lepota, kvalitet života. Upravo tako. O kvalitetu života i o zdravlju brinemo preko lekova uglavnom, a o lepoti brinemo preko naših kozmetičkih linija i sredstava za ličnu higijenu. Ja bih najpre podsjetio naše gledaoce da je Zorka Farma preko 20 godina prisutna na našem tržištu, prvenstveno preko lekova, a i preko drugih proizvoda koje smo predstavljali u ranijim emisijama. I napomenuo bih da u našoj fabrici stalno razmišljamo o proširenju našeg asortimana, tako da ćemo i u ovoj godini ponuditi našim pacijentima prvenstveno dosta novih lekova, a i drugih proizvoda koji će svakako prolepšati naš lepši, već i onako lepši pol. Još bih napomenuo ono što je zaista novo, a to je da smo krajem prošle godine uveli savremen informacioni sistem, kompjuterski sistem, koji nam praktično obezbeđuje znatno bolje i efikasnije poslovanje i bolju komunikaciju sa svetom. Ja sam u prošloj emisiji samo spomenuo našu kolekciju Urlich de Warens, koju radimo, kozmetičku kolekciju, koju radimo u zajednici sa poznatom, znači, francuskom firmom, čije je sedište u Parizu, Urlich de Warens. Ovu kozmetičku liniju Urlich de Warens karakteriše prvenstveno visok kvalitet, atraktivan dizajn i ono što je vrlo bitno za relativno kratko vreme u Jugoslaviji, a u Francuskoj to je malo duži period, smo u potpunosti stekli poverenje francuskih i naših potrošača. Kozmetička linija Urlich de Warens, praktično kolekcija, sadrži dve linije. Jedna linija je namenjena muškarcima, druga je namenjena za žene. Ova linija Urlich de Warens namenjena za muškarce nije tako velika po obimu, ali bih ja izdvojio nekoliko proizvoda. Pre svega, to je UVD, da tako kažem, toaletna voda i losijan posle brijanja, zatim UVD dezodorans, parfemski dezodorans sprej i najzad imamo još nekoliko proizvoda koji su vrlo interesantni, na primer muški parfem, odnosno toaletna voda Java, koja je za naš muškarce vrlo atraktivna, jer u dodiru sa kožom daje specifičan mačo efekat. Upravo to. To. Imate to? Imate to ovde? Dajte mi jedan. Tu je negde, ali... Za Vecu i za mene. Upravo. Ne, vama to nije potrebno, vi mačo delujete i ovako na televiziji. Sad pitanje je šta je mačo efekat? Da li ono što vidimo oko nas, znači ako smo okruženi lepšim polom, ili onaj osjećaj da smo mi mačo momci? Ostavit ćemo našim potrošačima da sami odluče o tome. U stvari našim damama. Našim damama, pa i muškarcima. Drugi deo kolekcije Urlich de Warens posvećen je našem lepšem polu, znači našim damama, i on je znatno obimniji po svojoj ponudi, ali zbog kratkoće vremena neću moći da predstavim sve. Ja bih pre svega spomenuo Otoman, toaletnu vodu i parfem egzotičnog mirisa. Zatim imamo Varenciju, toaletnu vodu i parfem, to mogu i videti naši gledaoci, koja je takođe vrlo visokog kvaliteta i specifična i daje svojim korisnicima jednu intimnu, specifičnu notu. Imamo ISA parfemski dezodorans sprej i najzad jedan biser, koji zaista moram da spomenem kao biser u kolekciji Urlich de Warens. To je naš parfem Riz Pergolese, koji je u stvari na prvi pogled ko razume francuski zna da se radi o nekoj, prepoznaje da se radi o nekoj ulici i zaista je to ime ulice u Parizu, gde je u stvari sedište kompanije Urlich de Warens. Međutim, on je interesantan zbog nečeg drugog. Naime, radi se o parfemu koji je zaista vrhunska mirisna kompozicija i koji je nagrađen u prošloj godini u Francuskoj Oskarom za 1997. godinu. Šta to znači? U vrlo oštroj konkurenciji francuskih parfema, naš parfem Riz Pergolese
je bio najprodavaniji parfem u Francuskoj. Bolje preporuke i za naše dame ne treba. Drage dame, da li ste upamtile, prenesite svojim muškarcima ovu rečenicu. Ja bih samo još da iskoristim priliku da u ime zaposlenih u Zorka farmi čestitam lepšem polu 8. mart i ovom jačem delu, znači muškarcima, pomognem, pošto smo rekli da je vrlo kratko vreme do 8. marta, da lakše pronađu proizvode kolekcije Urlich de Varens. U Novom Sadu naći će u prodavnicama Uzora i Vojvodina komisiona, a u Beogradu to su parfimerije i u ostalim delovima zemlje, Jasmina, Centro tekstila, Beteksa, Gorici i robnim kućama Beograd. Hvala vam mnogo, za vas jedna šolja. Šolja koju za vas poklanja MS Trade, izvolite odaberite. Evo, ja ću se odlučiti za ovu simpatičnu. Ovu sa malu, da, tri tri praseta, dobro. Vrlo jednostavno imam blizance muške i ja sam Da. treći prasac. Dobro. Hvala vam mnogo. Hvala Zorka farmi. Ja bih zamolio sad, pošto gospođa Olga Dejanović, naša gošća večerašnja, je donela svoje kreme, o kojima je ovdje bilo dosta pitanja naših gledalaca, da podelite naše drage saradnice, da podele publici. Prema tome, evo tamo je kutija, izvolite, otvorite i podelite publici. Da li imate i neudatih iz inostranstva koje se interesuju za naše mladiće? Pita vas Nikola iz Mladenovca. Imamo dve. Dve. Iz inostranstva nam se uglavnom javljaju muškarci. Evo, to je bio kratak odgovor, a sad predlažem da čujemo ove drugare, naime Maksića i drugare. Izvolite.
Ima Žika iz Kovina nekih malih problema, poštovani gledalci. Žiku iz Kovina ima muku neku, muku muči, pita da li vi ponekad mirite one koji su zavađeni? On kaže ovako, što bi bilo ako bi on došao u vašu agenciju radi poznanstva i braka, a vi mu preporučite recimo istu onu njegovu. A, desilo se i to jedan put. Desilo To se? ja smatram jednim od svojih najvećih uspeha. Zašto? Nije se završilo brakom, nažalost, ali skoro da se ponovi brak. Jedan gospodin, stariji, inače intelektualac, visoki doktor nauka i tako dalje, dolazio je i nikako nije bio zadovoljan predlozima koje smo mu davali. Uvek je svakoj našao neku manu i jedan put je bio oduševljen. Kaže, ovo je žena mog života. Pronašli ste je. Hvala vam, svaka vam čast. Ovo nisam očekivao. Nisam očekivao da tako dobre žene imate kod vas. I što se ispostavi? Ispostavi se da je to bila njegova bivša žena. On je zaista bio iskreno oduševljen jer je zaista imao želju da se pomiri sa tom ženom. Pokušao je naravno tu i malo i nas da uvuče, ali taj deo priče ne radimo. Dobro. Poštovani gledalci, trenutno na ekranu vidite reklamu za Enterijer, vlasnik Dušan Jovanović, Šenovina 14, Petrova Radin. To je kuhinja koja se nalazi u studiju televizije Novi Sad. Od prve emisije Promenade koju vi gledate, evo sad je 98. Mi stalno imamo prisutnu kuhinju Enterijera iz Petrova Radina. Naš sponsor, dakle, učesnik u ovoj emisiji, Enterijer iz Petrova Radina, rešio je, dakle, da u 100. emisiji pokloni kuhinju, dakle, kompletnu kuhinju jednom našem gledaocu, a ta kuhinja će biti, poklon kuhinja će biti prisutna, dakle, u 100. emisiji. Kuhinju iz 100. emisije dobit će onaj gledalac koji bude imao najviše sreće. Dovoljno da napišete televizija Novi Sad, za emisiju Promenada, 21.000 Novi Sad, Kamenički put 45 i napišete za Enterijer. Znači, napišete samo to i u toj grupi dopisnica, isključivo dakle na dopisnicama, ako budete imali dovoljno sreće, vi ćete postati vlasnik kuhinje Enterijer koja će biti u 100. Promenadi. Evo pitanje verovatno nekog gledalca koji nije od početka gledao emisiju, Milovana iz Nikšića. Da li ste se vi udali preko neke agencije? To ste rekli da niste. Prosek godina osoba koja se javljaju u vašoj agenciji, Jelena iz Beograda. Najveći broj ljudi je između 35 i 50 godina, ima i mlađih i starijih. Štefica iz Šangaja pozdravlja sve. Gospođu Olgu pita gde mogu da se nabave njene kreme. Šangaj, to je u Novom Sadu. Od čega nastaju i da li lečite aterome? Gospođa Pekić iz Sombora vas pita. Da, to mora da se pregleda i da dođe. Evo za vas imamo poklone našeg sponzora Albusa. To su predivni pokloni za vas. Evo. Hvala lijepo. Imate dosta poklona u našoj emisiji koje smo vam pripremili. Ne možemo tako da spustimo, moramo da pokažemo. Ovo je sjajno. Evo vidite. Da, Albus je inače sjajan. Ovo je sjajno. Ovo je toliko lepo da stvarno treba da se vidi. Divno. Baš. Hvala vam mnogo. Ali ja ću sad, pazite mene, šta ću ja da pokažem. Veco, šta je ovo? Proja. Male proje. Trojno dete. Prave se. Idu uz moje odelo. Idu recimo, da, idu uz odelo. Ali idu iz ovog. A ovo je za vas evo šolje koje vam poklanja MS Trade, naš sponsor. Našim gostima smo poklanjali po jednu šolju, a evo vama komplet. Moram, poštovani gledalci, još da vam kažem, još jedna velika nagradna igra za vas. U saradnji sa MS Trade-om objavljujemo i poklon, u stvari jedan kupon u najnovijem broju
metro Junine naći ćete tamo na strani gde se nalaze recepti iz promenade. Ovaj kupon u pitanju je nagradna igra MS Trade-a. Da biste dobili jedan esajg na poklon, ovaj toner, ovaj predivne esajge koji se ovde nalaze kod nas. Dakle, jedan esajg, ako na dopisnici pošaljete nalepljen ovaj kupon, u jednoj od sljedećih emisije izvući ćemo nagradu, adresu i sve ostalo, već dovoljno dobro znate. Polako, ali sigurno ulazimo u završnu minutažu naše emisije. Ima nešto sigurno što ja nisam stigao ni da vas pitam, a ni naši gledaoci. Šta traže najviše žene, a šta traže muškarci kada dođu kod nas? Pa muškarci malo više pažnje obraćaju na izgled, to smo već rekli, a žene više pažnje obraćaju nekom intelektualnom nivou, nekoj srodnosti, nekim interesovanjima, znači žele osobu sa kojom će da imaju šta da pričaju. Podjednaki su tu u zahtevima, velike razlike ne postoje, nešto specijalno. Kakav je vaš savjet usamljenim osobama? Pa učinite nešto da promenite svoj život. Znači, ne prepuštajte život sudbini, slučaju, družite se, poznajte što više ljudi. Ne kažem da morate doći u fortunu. Važno je samo steći što više prijateljstava i poznanstava i tako se povećavaju šanse da se sretne odgovarajuća osoba. Po čemu ste vi drugčija agencija od ostalih? Ima mnogo agencija. Drugačiji smo po ona prva 3 uslova što sam na početku rekla. Uslov da bi neko bio član agencije je da je punoletan, bračno slobodan i psihofizički zdrav. Fortuna je bila pre 10 godina osnivač jednog međunarodnog kongresa bračnih agencija. Sa svih kontinenta su bili predstavnici. Ovde u Beogradu se cela stvar održavala i na tom skupu usvojena su ta pravila ponašanja. Znači, mi smo prva agencija u Jugoslaviji i prva u tom međunarodnom skupu. I dok evo ovako pijemo ovu predivnu kafu vitamina iz Horgoša u ovom predivnom cvivelu MS Trade, ovo je inače uvoz iz Češke, Bohemija proizvodi. Ako slučajno i razbijem, mogu da dobijem, da kupim samo taj deo, mogu da vam kažem. Sviđa vam se to? Da. Gospođo Dejanović, došli smo do samog kraja. Da li niste sigurno stigli da ispričate bezbroj Ma ne nekih... možu to da ispričam, to je materijal koji se ne može ispričati ovako. Ali se on nalazi u vašoj knjizi. Jeste, u knjizi je tu. Da vas pitam ovako na samom kraju, da li biste pre odabrali da budete kozmetičarka ili ekonomista? A, kozmetičar. Pa to sam ja izabrala čim sam 40 godina tu. Narodna banka vas je pratila onako samo 30 godina. Pa dobro, to je bilo egzistencionalno. Znate kako to je bilo i pored porodice i sve to je bilo egzistencija. Ovo je bilo kao neki moj posao koji... Moj kolega Veca Dejanović, koji je večeras bio kuvar, znači isključivo večeras, ima za vas poklon. Da, gospodin Ratko Zarić iz Lanka ima neki razlog da nije mogao da dođe, to će samo objasniti ovde uskoro našim gledalcima. Tako je. I zamolio me da u njegovo ime, u ime kompanije Lankoma, predam ove komplete za vakumiranje hrane našim gošćama danas. Izvolite. Hvala lijepo, zahvaljujemo se gospodinu. Ja, gospodinu, zahvaljujemo se na ovom divnom poklonu. Dragi moje dame, drage gošće, hvala vam u ime emisije Promenada za dame koje slave, proslavljaju 8. mart. Mnogo sreće, zdravlja i lepih poklona od muškaraca koji se tom prazniku također raduju, zna se zbog čega. Zato što oni vole da poklanjaju sve ono što je dobro i lepo svojim dragim osobama, lepšem delu ovog sveta. Došli smo dakle do samog kraja emisije. Hoćete reći još jednom vaš broj telefona na koji mogu da vam se jave? 628-854 011. 011 je pozivni i 623-485. Vas mogu da potraže, evo, kad smo u Beogradu, Vole Ribara 25. Poštovani gledalci, emisija Promenada, 98. po redu, došla do samog kraja. Ja vam želim laku i ugodnu noć. Život je pred vama, mnogo sreće i neka vas sreća u životu prati. Na kraju, još jednom, dr. Zdenka Milosavljević, bosioče moj zeleni, a ja se pozdravljam s vama i vas, dragi moje dame, pozivam u restoran Žal za mladost. To nema veze s našim godinama. Tamo je izuzetno dobro i lepo. Izvolite.